Pa neka je malo, neka se odmori od dece i od svih, neka bude malo sama sa tetkom i sa decom, tetkinom. Ja sam već bila na odmoru, tako da eto, da pustim nju malo da ima svoje vreme. Kaže da je teško padaš da se oselila iz kuće. Ona kaže, jel? Pa dobro, to je normalno. Već, mislim, živimo zajedno ceo život, normalno je da će da ih bude krivo, majka mi je, ali u jednom momentu svakako mora da dođe taj trenutak gde ću da se osamostalim i da živim sama i ona je to od uvek znala i s jedne strane je krivo, s druge strane je i ponosna, nekako je to neki sledeći korak kao odrastanju pa sve. Kako teče zajedno sa dečkom? Ja nikad nisam izjavila da ja živim sa dečkom. Ja sam rekla samo da sam se osamostalila. Tako da, super je sve. Sad si ja se baviš kućnim poslovima od kad živiš tamo? Kako da ne, naravno. Da. Pa mora, mislim, nema niko da to radi umjesto mene, tako da. Šta ti najteže pada? Sve. Sve, da, uopšte. Generalno sam, moram da priznam, pomalo lenja, ali eto, tako kad nešto morate, što se mora nije teško, tako. Da, kako se nalaziš u kuhinji? Jako loše, jako loše. To još nisam savladala, ali nadam se da ću uskoro i to savladati. Mada, ne znam baš, nisam neki talenat. Znači, tvoja mama je u prethodnom periodu imala neprijatnost sa nekim čovekom koji progoni. Tebe je zabrinula ta cela situacija? Pa nije me zabrinula situacija jer sam to saznala nakon toga što se sve rešilo i kada je taj čovek odstranjen, da tako kažem, tako da se nisam zabrinula jer znam da je sve kako treba, tako da verovatno sam znala dok se to sve dešavalo da bi se zabrinula više, ali ovako kada je sve u redu, tako da... Imala ti neke slične iskustva? Pa imam mnogo ludaka, stvarno, imam baš mnogo ludaka, pogotovo kada ste izloženi javnosti i javna ličnost, baš ima dosta ljudi koji su zaista bolesni i koji su u neku ruku krenu da budu opsednuti vama i tako dalje. Dešavalo mi se svakve, ne mogu kažem neprijatne situacije, ali na društvenim mrežama da mi neki ljudi šalju svakakve poruke. Nikada nisam toliko obraćala pažnju na to, zato što prosto podelim neke ljude na jedne i na druge. Tako da, ne mogu kažem da sam imala sad neku neprijatnu situaciju, da mi je neko sad prišao i nešto uradio ili tako nešto, nije. Samo su bile te neke neprijatne poruke, ali Bože moj, misle se to svakoj devojci koja nije poznata dešava da ima milion takvih ljudi da ju šalju neke poruke, tog tipa.